se dešavalo? Dešavalo se... poslata je adresa na njenu adresu stanovanja, ali kažu da nije primila poziv. Naravno, sad je bio njen sin da kaže vezano za izuzeće. Drago što sam ga videla iskreno. Jel ste se pozdravili? Jesmo, da, izljubili, naravno, i vrlo me neprijatno zbog svega. S druge strane, treba da se pošalje poziv sada direktno, tako? Da, naš Imanovce. Naš Imanovce i sledeće ročište je zakazano za 3. Kako je njen sin znao da dođe danas tu, ako nije stigao poziv? Navodno je viđeno je preko storija. Jel ste popričali nešto? Kako on gleda na Mileninu učešće sada? Da li ima neki komentar? Ne bih o tome da pričam. To su deca koja su meni vrlo draga i koja ih znam iz Milena, tako da ne bih da pričam. A ti krivo što ste niste srela danas na sudu, ti i Milena? Pa mislim krivo. Nije mi krivo, nego prosto želim da se što pre ovo okonča završi. Danas je trebala bude medijacija, to se naravno ne bi desilo, ali sačekat ćemo 3. jun. Jel to znači da će se sad malo odužiti taj postupak nego što je bilo planirano? Da kažem na to. Ne. Ane, imam pitanje za tebe. Nekako ne mogu da ne prokomentarišeš trenutno dešavanja što se tiče Anđele Đuričić i nekih eksplicitnih fotografija. Da li si ih viđala ranije ili... Ne bih ja više o njoj. Niti je davala na značaju, niti je o tome pričala. To je nešto što je njena stvar, nek se ona nosi sa tim. Pitam te zato što je ona prokomentarisala tvoj dolazak na Hajd televiziju. Ona prava da komentariše šta želi, šta hoće, njena stvar, moja stvar je kako živim, šta radim, moja prava i to. Znači, nemaš nikakav komentar? Ne, apsolutno.